Kao što rekoh, sutra je 12. februar, znate da svakog 12. februara se okupljamo u logoru na Crvenom krstu i pričamo o jedinstvenom bekstvu iz nekog logora u Evropi, iz bekstva logoraša koje se desilo pre tačno 80 godina. Prvi put danas organizovan je jedan naučni skup na ovu temu i ne samo na bekstvo iz logora na Crvenom krstu, nego i o ostalim bekstvima iz nacističkih logora. Na tu temu pričam sa Nebojšom Ozimićem, istoričarom. Nebojša, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Jeste mi ovo sve lepo izverglala na samom početku. Ali sve. Dobro. Evo danas ozbiljan jedan naučni skup održan u Nišu prvi put na vašu inicijativu. Zašto je važan? Narodni muzej Niš je prosto rešio da ovu godišnjicu, 80 godina od bekstava iz logora na Crvenom krstu, onaj i februara i onaj decembra 42. Obeležimo nizom akcija. Ova danas je prva. Organizovali smo uz pomoć prijatelja iz Ruskog doma naučni skup na temu bekstva iz nacističkih logora, na kome su učestvovali, pored niških istraživača, Ivana Mitića, Ivane Gruden Milentijević, Aleksandra Dinčića i tu dođem i ja. Tu su bili i ruski, norveški i izraelski istoričari koji su imali što šta da kažu na tu temu. Nakon ovoga mi ćemo, ja računam do kraja godine, da objavimo zbornik radova sa ovog skupa. Prosto nikada nije ranije rađen skup sa ovom tematikom i mi smo smatrali u muzeju da treba napokon sesti i pokušati da zainteresujemo sve one koji se bave Drugim svetskim ratom i naročito tom nekom viktimološkom, logoraškom problematikom, da progovore ne samo o našem logoru, ne samo o logorima u okupiranoj Srbiji i nezavisnoj državi Hrvatskoj, već o logorima širom Evrope. Da, bilo ih je širom Evrope. Šta se, jeste čulo nešto novo, jeste čulo nešto interesantno? Naravno, danas. Mnoge stvari ne znate i upravo tu i jeste značaj i veličina ovakvih okupljanja. Sad tehnologija je otišla tako daleko da vi prosto možete iz svoje kuće da razmenjujete informacije sa kolegama, sve je postalo dostupno iz drugih zemalja. Znači sve je postalo dostupno, sve je postalo jasno i jasno dokučivo, tako da smo izašli sa skupa, ja verujem svi mi koji smo učestvovali, obogaćeni nekim saznanjima koje ćemo u nekom narednom periodu opet morati da obogaćujemo, jer to je stalni proces. Tako je to. Ne zaustavlja se u momentu, nego se prosto saznanja, nova saznanja dolaze. Ono što sam htjela da pitam, mi nekako volimo da kažemo da je proboj logoraša naš, koji je bio 12. februara 42. jedinstven u Evropi. Zašto kažemo da je jedinstven? Pa Niš ima razloga da bude ponosan na taj deo svoje istorije, zato što posle samo 5 meseci od osnivanja nacističkog logora na Crvenom krstu došlo je do tog proboja logora, došlo je do bekstva 105 logoraša, 42 su nažalost stradali, ali prosto taj događaj pokazuje jedan slobodarski duh naroda, nepristajanje na smrt, jer smrt je u logoru i bila izvesna. Ali pokušaj da se spasete je i onako bio ravan jednom malom procentu, ali je postojao. I ti ljudi su rešili da ga iskoriste. Da, i čini mi se, ajde sada vi ćete da me ispravite, čini mi se da je ovo jedno od retkih uspešnih bekstva iz nekog nacističkog logora. Pa u Srbiji je bilo još bekstava iz logora Sajmište. Dobro. Međutim, da se u jednoj godini dogode dva bekstva iz jednog logora,
koliko sam ja čuo, na teritoriji Srbije nije bilo. Nije bilo. Doćemo prvo o tom prvom, pa o drugom. O drugom se zaista malo zna i malo se priča, nažalost. Ne znam zašto je to tako, ali jeste. Ali je to činjenica. Što se tiče ovog prvog koji je bio 12. februara, koliko je zapravo trajalo? Kako su to bile? Se zna sada? Suma sumarum. Znači, u sobama 11. i 12. su bili zarobljeni pripadnici četničkog pokreta i partizani Koponičkog odreda najviše, koji su saznavši da će 13. februara sigurno biti streljani, a nekoliko puta su pokušavali da izvedu bekstvo, pa je to odlagano usled nekih nepredviđenih situacija. Znači, znali su da će 13. sigurno biti streljani. Zadnja mogućnost im je bila 12. februar uveče u šetnji iza zgrade. Osnovni plan je bio da se beži na kapiju. Po izlasku iz zgrade podeljeni su bili po grupama, neko da neutrališe stražu, neko da iseče struju i tako dalje. Međutim, kada su primetili da je na kapiji pojačana straža, da su tu već i neki mitraljezi... Da li to znači da je neko odao, jel? Ne, Nemci su na neki način saznali. Saznali, dobro. I bilo je potpuno jasno da vraćanja u zgradu nema. Prethodnih dana je grupa Jevreja čistila sneg i veliku hrpu snega nabacala uz samu žicu, čisteći. Namerno ili slučajno? Ne, prosto slučajno. Taj sneg se malo zamrzao i kada je Branko Bjegović naredio da se beži preko žica, bitno je pomogao beguncima, jer su se već imali neku mogućnost da se popnu i lakše pređu preko žica. Koliko su Nemci bili iznenađeni time što se dogodilo, govori činjenica iz sećanja preživelih logoraša, da kada su pretrčavali preko gradskog polja i već bili blizu Jagodin Male, da su tek tada se čuli mitraljezi, signalne rakete iz pravca Palilule. Ali to je već bilo dovoljno da većina njih uspešno izmakne. Koliko je stradalo, koliko je pobeglo to... Učestvovalo je 147, od tih 147, 105 je pobeglo. Je pobeglo. 42 su skončali ili na žicama ili su pali pogođeni. Ili su ubijeni. Jel se zna kakva je situacija nakon toga bila u Nišu? Narednih dana, 17. i 19. februara, na Bubnju je streljano za osvetu 850 ljudi. Iz logora? Iz logora. Jedan broj je uzet iz kazneno-popravnog doma. Prosto to je bio takav šamar za nemačku komandu da nije bilo mogućnosti da se oprosti. Jer većina njih je već nakon nekoliko nedelja bila prebačena na istočni front. Drugo bekstvo... Drugo bekstvo se događa decembra meseca 1942. godine. Eto, sticaj, opet je bio sneg. Učestvovalo je šestoro logoraša. Dvoje su uhvaćeni odmah na pokušaju bekstva. Jedan je ubijen. Ove logorašice koje su pobegle su uhvaćene i nekoliko vremena kasnije, prema jednim kazivanjima, streljane su na Bubnju, a prema drugima ubijene su na domak logora, tu gde je sada škola 12. februara. U svakom slučaju, ta 42. godina je obeležila istoriju Niša i stavila nas na neku mapu koju, bar kada su ovakve stvari u pitanju, teško je dostići. Tada decembra niko nije pobegao, jel?
Niko. Niko, nažalost. Niko, sve su ih pohvatili i pobili. Dobro. Ne više vi stvarno logor u Crvenom krstu ili logor 12. februar imate u malom prstu, zaista? Ne, nemam ga ja u malom prstu. Prosto, ja imam dosta, hvala Bogu, dobrih kolega, prijatelja koji... u koje imam poverenje i koje uvek pitate kad ne znate, jer nije sramota ne znati, sramota je ne pitati. Tako je. Tako je, neznanje apsolutno nije... A ono što sam htjela da vas pitam, muzej sada izgleda sasvim drugačije nego što izgledao pre 10-15 godina, kada sam ja sa školom išla pre 100 godina, tamo skroz drugačije izgleda u poslednje vreme. Ako mislite na logor, da. Na memorialni kompleks, pa činjenica je da smo, koleginica Ivana Gruden-Milentijević, ja od 2013. do 2018. godine sa prekidima radili na formiranju te neke stalne postavke, koja prosto je, koja je zadatak da ima bolju komunikaciju sa mladim ljudima, sa posetiocima iz inostranstva, tako da ima dvojezične tekstove, ima mnogo više izloženih fotografija. Ima priče vezane za apsolutno svako, naravno, tako. Naravno. I prosto to je nešto što smo uradili. Nadam se da ćemo u nekom periodu, da će prosto neki, ja kažem, moj naslednik na tom mestu da uradi još bolje tu stalnu postavku i da će to biti dobro. Da, vi ste knjigu. Da, knjigu Memorialni kompleks 12. februar Narodni muzej je objavio. Finansije smo dobili zahvaljujući Ministarstvu kulture i informisanja. I prosto imali smo potrebu da za jednu širu čitalačku publiku damo informaciju šta je to bilo dok je bio koncentracioni logor, pa nakon toga je to, dok se nije uradila prva stalna postavka, šta se događalo i od prve stalne postavke kako se memorialni kompleks razvijao. Tu recimo ima silnih zanimljivih detalja. Pa recimo ja nisam znao da su vojnici iz kasarne Stevan Sinđelić, koja se lepi sa logorom, u jednom periodu 70. godina polagali zakletvu u logoru, što je tako svevrstan raritet. Evo danas je neka godišnica 110 godina Saveza izviđača Niša. Od 1963. godine svake godine je taj marš logoraša. Znate, kad vidite da i za vreme NATO agresije je tu bilo polaganja venaca, da se išlo tragom logoraša i da kada je maltene se nije znalo šta će sutra biti, da su ljudi imali taj odnos prema toj kulturi sećanja. Jer ne smemo nikada zaboravimo da je logor obeležio topografiju Niša. Znate, vi na logor dolazite bulevarom 12. februar. Nešto dalje je naselje Branko Bjegović, Ratko Jović, imate ulice Nade Tomić, Milke Protić, Anete Andrejević. Sad pričamo o onima koji jesu bili zatvoreni u logoru. Bili u logoru, da. Taj logor je obeležio topografiju, naravno, škole, vrtići, sve to vezano na neki način za logor. Kao jedno sećanje na nešto što ne bi trebalo da zaboravimo ni u kom slučaju. Pa dobro, ne zaboravljamo. Svaki godin, evo, izviđače ste pomenuli, zaista, evo, to je najstarija njihova akcija, baš taj marš tragom logoraša, ali nekako mi se čini, ja ne znam sada kakva je situacija, ranije smo sa školama stalno dolazili, da li sada dolaze škole i organizovane grupe iz Niš? Dolaze. Dolaze, ali manje. Ali manje. Prosto, ja mislim da to je već sada stvar jednog obrazovnog sistema. Kako da mi istoričari imamo dobru komunikaciju, ja pozovem kolege i oni dovedu učenike. I to tako funkcioniše. Ja se nadam da će nekada to da se vrati na ono pređašnje stanje, da to prosto bude obaveza to. Pa naravno. U nekom periodu kada sam ja bio mlađi,
škole su pohodili preživeli logoraši. I ukoliko to odelenje nije moglo da ide tamo u logor, on je držao ovaj živi čas. Šta se i kako se događalo? Ako je bio u Mauthausenu, ali priča. I to je nešto na čemu smo stasali. Mislim da je to opet jedan nit rodoljublja koja nikako ne sme da se izgubi. Jer nas drži. Jer se u mnogo slučajeva smo imali priliku da prepoznamo nešto od toga što su nam pričali, naročito kad je bila NATO agresija, naročito kad su bile te neke situacije, prosto ono što je vaše ne želite nikome da date. Tako je. Ono što sam htjela da vas još pitam, nemamo više preživelih logoraša, ili tako? Ja mislim da je poslednji... Ajde, sad mi potpuno. Čika Vlada Jovanović je preminuo. Tako je. On je bio u Mauthausenu. Ja mislim da imamo još par živih logoraša. Ali prosto ti ljudi se ili ne pojavljuju, ili... prepuštaju da drugi ljudi u ime nekih organizacija vode tu priču. Prosto ne žele da se sada, što bi ono rekli, po stare dane, hvataju to kolo. Dobro. Sutra po tradiciji bit će obeleženo u logoru. Sutra će od 11 sati biti komemoracija, kao i svake godine, i bit će nešto što nije kao i svake godine. Opet, to je sad produžetak ovoga što je danas bilo, obeležavanja tih 80 godina. Učenicima i njihovim nastavnicima koji su pokazali određene uspehe na nekim takmičenjima iz istorije, mi ćemo da dodelimo, da poklonimo knjigu Memorialni kompleks 12. februar, prosto nadajući se da će to da bude jedna inicijalna kapisla u njihovom opredeljenju, da se bave istorijom, da zavole svoj grad, a opet nastavnicima da bude dobra jedna injekcija da nastave sa svojim radom, jer danas biti nastavnik je izuzetno teško. Jeste, ja se slažem sa vama. I nekako da steknu naviku da oni sutra moraju da brinu da i logor na Crvenom krstu i sva ostala ta važna... Mi dajemo sve kroz naše te neke programe da aktiviramo što veći broj mladih ljudi, prosto da bi mogli da jednog dana budemo sigurni da smo učinili sve što je do nas, da bismo, što se ono kaže, da posejemo seme dobra. Pa sad negde će nići, a negde baš neće. Ali nadamo se uvek da će nići. Imamo dobru edukatorsku službu, radi na visokom nivou. Šta to znači? To znači da komunicira sa osnovnim i srednjim školama, da pravi radionice. To je pri muzeju, pri... Aha, dobro. Da pravi radionice sad zbog ovih, kako se zovu, epidemioloških mera. Recimo, nisu mogli da nas posećuju školarci, ali smo mi uzeli pa smo snimili videoklipove koje smo okačili na Facebook strani Logor na Crvenom krstu, tako da su naše kolege nastavnici, odnosno profesori, mogli da te materijale skinu i da prezentuju svoje deci, odnosno da su deca sama mogla da to skinu. Prosto, kažem, trudimo se na svaki način da ih zainteresujemo za ono čime se mi bavimo, a što je deo njihovog života. Tako je, i istorija njihovog grada, grada u kojem su rođeni. Jer moramo da budemo svesni jedne činjenice, a to je da u Srbiji ne postoji porodica koja u Drugom svetskom ratu nije nekog dala. Na ovoj ili onoj strani. I to je velika nesreća Srbije. Nešto smo davali već zbog toga što nismo kasnije naučili da se ne delimo. Da, to nekako nam najmanje ide od ruke. Ja uvek pričam, tu bi bilo dobro da naučimo od Rusa. Rusi su prekinuli sa tom praksom podele na Crvenu gardu i Belu gardu. Ne, i jedni i drugi su Rusi. Ali dobro, sad se nešto menja. I tako se postavlja to jedinstvo u narodu.
Činjenica je da smo mi jedinstveni samo kad dođe do ozbiljnih problema. Pa dobro, i tada baš znamo da. Ali ono što sam htjela da kažem, vi i ja kad smo išli u školu, kakvi mi smo partizani, komunisti i to je to. Ipak sada deca nešto i uče, pa i znaju. I o, treba izbeći svaku vrstu obojenosti. Tako. Jer od, mi smo recimo u knjizi Žrtve lagira Niš uspeli da popišemo 4005 žrtava iz našeg logora, gde se ukrštaju dva izvora saznanja. Od tog broja, najveći procenat žrtava su zapravo slučajne žrtve uhvaćene u racijama, zato što je bilo potrebno streljati 100 za jednog. Mi moramo da budemo svesni da smo mi narod nad kojim je vršeno nešto što malo gde drugde je bilo. 100 za jednog. Ne zato što su jedni bili plavi, a drugi crveni, već zato što su bili Srbi. Tako je. E onda kad shvatimo da je to zbog toga, onda ćemo valjda da shvatimo i da su naše podele besmislene u današnje vreme. Tako, pa dobro, i tada su verovatno bile, ali dobro. Na taj način se tada razmišljalo, pa treba pričati o tome stalno. Stalno treba pričati o tome i nekako čini se na taj način ćemo i da promenimo malo svest. Hvala puno što ste danas bili moj gost. Želim sutra da sve prođe kako treba, kao i svake godine što bude, pa da se vidimo, da pričamo onda i o nekim drugim temama. Hvala vama što ste me pozvali. Očekujem vas sutra na logoru. Naravno. Nebojša Ozimić, istoričar, moj prvi gost danas bio. Moramo na reklame.